izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Kompanija Air Srbija odlučila je da prekine saradnju sa grčkom aviokompanijom Marathon Airlines nakon što je avion ove grčke kompanije sleteo na beogradski aerodrom Nikola Tesla sa oštećenjima na avionu u nedelju uveče. Prvi rezultati istrage kažu da sporni avion prilikom poletanja sa aerodroma Nikola Tesla udario je u instrumentalizaciju koja služi za sletanje aviona u suprotnom smeru piste. Avion je potom sat vremena leteo iznad Beograda da bi na kraju prinudno sleteo. Istraga je u toku, a naša Ivana sa svojim sagovornikom analizira ovu situaciju. Ivana, koje su najnovije informacije i kako je uopšte došlo do ovog incidenta? Dobro jutro, drage kolege, dobro jutro svim našim gledaocima. Pa ono što su neki preliminarni rezultati, zaista nezvanični i vrlo je rano govoriti o rezultatima istrage, jeste da je vrlo moguće da je u pitanju ljudska greška. To je zvanično saopštenje Centra za istraživanje nesreća u saobraćaju. Oni će i vršiti ovu istragu. Istraga će se voditi na dva nivoa, odnosno u dva smera. Prvi deo istrage se obuhvataju informacije i podaci koji se tiču naših domaćih vazduhoplovnih, da kažem, institucija, a drugi deo istrage je međunarodna istraga s obzirom da se radi o avionu koji nije avion kompanije Air Srbija. O celoj ovoj priči razgovaram ovog jutra sa svojim sagovornikom Brankom Jankovićem, koji ima ogromno iskustvo u vazduhoplovstvu i hvala vam što govorite na ovu temu. Zaista niko nije želeo još uvek da se oglašava s obzirom da je istraga u toku. Eto, poslednjih nekoliko dana u medijima smo mogli da pročitamo da je u faktoru ljudska greška i tako dalje. Vi kao bivši pilot, šta možete da kažete ovo? Ajmo prvo da vidimo, vi ste gledali i audio i video snimke, šta biste rekli za ovaj konkretan slučaj, kako se to desilo u nedelju? Rano je da nagađamo, sami ste rekli da će Centar za istraživanje uzroka nesreće dati svoje mišljenje. Mi možemo samo da prokomentarišemo da eventualno šta bi moglo biti. Da. Moguće da je ljudska greška u pitanju, to se događa u vazduhoplovstvu i u ostalim granama, ali o tom potom. Važno je da ovaj incident se nije završio kao katastrofa, a moglo je doći do toga, to se nikad ne zna kad će i gde. A dobro je odradila kontrola letenja, ona je na vreme primetila da su na pogrešnoj lokaciji, to je spojnica, i oni su mogli da traže promenu, znači, te spojnice, da se vrate nazad, da se okrenu na pisti, da izađu i da odrulaju do sledeće takozvane D6 intersekcije. Izvinite, to je ovo što spominjemo, što se često spominje poslednjih dana, R6, R5, da. Pa su oni rekli jedno, pilot je čuo drugo, je li tako? Pa da li je on čuo ili je prevideo, ne znam, ali uglavnom je mogla greška da se ispravi. Pilot je bio uveren, navodno oni su proverili da imaju dovoljno dužine piste da bi poleteli sa tom težinom u tim vremenskim uslovima, ali pokazalo se u praksi da to nije bilo dovoljno. Znači, greška je pilota. A da li pilot zna kad se kaže R5, R6, da li on automatski zna koja je to dužina? I da li je mogo nešto da uradi kada je shvatio da možda nije dobru odluku doneo? Naravno da zna. Na samoj karti koja je ispred njega ili piše koja je to dužina sa svake intersekcije, a on u svojim kartama i dijagramima može da vidi da li može ili ne. Kod novih aviona to kompjuter proračunova, čak ja ne znam, ja sam odavno prestao da letim, ali najverovatnije bio upoznat. E, da li je došlo do neke zablude ili nisu imali vremena da to iskontrolišu, to ne znam. Zaista, istraga će pokazati. A koje je to vreme od kad kontrola leta da instrukcije šta treba da uradi pilot do trenutka kada on treba da obavi to što mu se kaže? Da li su to sekunde u pitanju, minuti? Ne, ima dovoljno vremena. On dobije clearance, znači, još dok je na stajanci.
Znači ima još vremena da pogleda brzo, tu su dva pilota, uvek ima asistencija, zatim ima taksiranje, međutim dosta su piloti zauzeti sa startovanjem motora, sa taksiranjem, pronalaženjem rulnica, staza gde treba da idu i onda slušaju kontrolu, primaju clearance, tako da ima mnogo posla. Čita se check lista, ima mnogo posla, ali on svakako mora da zna čimu kontrola da, sa koje pozicije može da poleti. To je savjetodavno, to nije izvršno naređenje. On je mogao da kaže negativ, idem na početak piste. Mogao je, ali čak i kad je pogrešio i kad je shvatio da je pogrešio, mogao je grešku da ispravi. A na koji način je mogao grešku da ispravi? Pa, jednostavno. On, da li je, izvinjam se što vas prekinem, da li je u tom trenutku mora da saopšti kontroli leta da je, da je odlučio da donese drugačiju odluku ili on sam radi šta smatra u tom trenutku? Ne sme sam da radi. Za sve treba da se dobije dozvola kontrola letenja. Znači, morao je da traži promenu, kontrola da mu odobri, pa tek onda da izvrši. Kontrola bi najverovatnije mogla da mu da izađe na pistu i da od rula, mi to kažemo, odveze avion do određene tačke i da se okrene. I sve bi bilo u redu. Dobro, malo pre ovog uključenja, pošto nemamo još mnogo vremena, rekli ste mi da on možda nije dobro čuo neke reči. Spominjali ste reči, sad oprostite mi na mom nedovoljnom znanju, tor ili tako nešto. Da. I da je u tom smislu možda prečuo, nije dobro čuo, je li tako? Pa, moguće. To je jedna od mogućih opcija da je zamenio tora i toda. To su dve dužine piste. Toda je kraća, a tora je duža. Tako da, ako je tu došlo do zabune u toj brzini, jer ipak tu je bio saobraćaj, još aviona je čekalo za poletanje, za sletanje, tako da je sve moralo brzo da se odradi u kratkom vremenskom periodu, a da se nigde ne pogreši. I evo, samo još obećam ovo za kraj. Dakle, moramo da na neki način i pohvalimo pilota. Uvek nekako, sad su sve oči uprte, ljudska greška, pilot i tako dalje. Ali on je ipak dobru stvar uradio, s obzirom da je sprečena je veća tragedija. Šta je to što ste mi malo pre rekli da je dobro i da je uradio sve po procedurama? Dobro je što je pilot odradio proceduralno sve kako treba. A što to znači? Pa zato što ako je već došlo do neke greške i primećeno je da je, on je primetio udar i javio je kontroli. Zatim je zatražio povratak na aerodrom, što je ispravno. Zatim je kružio da bi smanjio težinu, potrošio gorivo, pošto mnogi avioni nemaju mogućnost odbacivanja goriva u vazduhu. A na kraju kontrolor mu ponudio da prođe u blizini tornja, ne manjom visinom od 500 fita, to je negde oko 130 metara, i provere stajni trap, jer je imao indikaciju stajnog trapa da nije izvučen. Znači, mora vizualno da se ustanovi da je, inače, da nije izvučen stajni trap, postoji druga procedura. Znači, proceduralno je sve odradio kako treba. On će verovatno imati konsekvence neke u svojoj kompaniji, ali takav je pilot iskusni i ne treba ga odbacivati. Mnoge kompanije će ga možda i poželeti. To sam htjela da vas pitam. Da. Dakle, njegovo iskustvo je ovdje zapravo presudilo, iako je možda on krivac za sve ovo. Pa da, da. Njegovo iskustvo i znanje. Jer sve se to uči u školi za vreme obuke, za tip vazduhoplova ili u školi pilotskoj. Da li možete da mi date neki komentar to što je Air Srbija prekinula saradnju sa Marathon Airlinesom i kako biste vi to ocenili? To ne znači... Je to normalna procedura? Pa, možda je to normalna procedura, a možda će nastaviti saradnju. U planu je verovatno da i piloti Air Srbije lete na tom tipu vazduhoplova. Potrebno je samo preobuka. Ja se nadam da će naći najbolje rešenje
i da budemo svi zadovoljni. Ipak je letenje avionom, putovanje avionom je jedno od najsigurnijih putovanja. Da. Vi ste dugo u vazduhoplovstvu, kako biste ocenili naše pilote, jel imamo mi dobar kadar? Naravno da imamo, uvek smo imali i cenjeni svuda u svetu. To dokazuje što ih ima rasutih po celom svetu, lete na najmodernijim avionima, najveći naši piloti. Mnogo vam hvala na celoj ovoj analizi. Hvala puno. Da, ja ću samo za kraj još da ponovim da je istraga u toku, trajeće sigurno naredna 3 meseca. Air Srbija prekinula saradnju sa Marathon Airlinesom od srede, dakle od juče. Svi letovi su preusmereni na druge avione i naravno putnici će dobiti odštetu, kako kaže Air Srbija, koju zaslužuju za sve ono što se desilo u nedelju 18. februara. Hvala Ivana. Hvala, dakle, Ivana. Šekspir bi rekao sve je dobro što se dobro svrši, ali ovakve priče neće uticati da se strah od letenja među nekim putnicima smanji, naprotiv. Da, hvala ti najlepše Ivana. Eto, najvažnije što kažeš da nije došlo do tragedije u ovom trenutku.